mekano, ali ne sme da se lepi za ruke. I to je ono što sada tačno imam. Mekano testo, ne lepi se, krećem da pravim juške od po jednog 50 grama. Evo ovako, pravim ove juške od otprilike 50 grama i imam priliku da ispričam priču o siti. Ele, murabije se u tom prijepoljskom kraju obično prave sa sitom. Šta je sita? Mnogo ljudi ne zna šta je to. Kako ga ne čuje ovo da ne zna? On se pravi u ovim krajevima. Siti se pravi od... Šta je to sita? Jabuka ili kruša. Pa slušaj. Od jabuka. Znači, cede se i nastavljaju se sa kuva. I onda se to isparava višak tečnosti i dobije se taj sirup. Da, da. Da, naravno. I tu nema ni konzervansa, tu se sve... Nema, se dode, šeće se i u prirodno. A i to se štedilo, nije na to bar bio... Naravno, naravno, smočilo se. Smočilo? Šta znači smočilo se? Pa štedeti, jelo se, treba biti, naesti se, a ne pojesti mnogo sijete, znači sa hlebom. Aha, aha, znači nema ono kašika pa sad... Da, pa jesti, koliko hoćeš. E sad ću probati. Kako malo gleda, ušto je. Kako mada gleda je? Šira je bilo što? Ma, pa prirodan med od voća. Pa nije jasno kako se... Rekla, pa vodu samo vodu sam što se... Dobro sam nije rekao sam. Jel da? Morao sam malo ponovno. Eto. Da smoče kako? Da smoče. Da smoče. Evo malo sam uzim. Mene najviše asocira na med. E sad, to baš nije jednostavno naći... Zatvori vrata, nije što se može.